Trčanje maratona prvi put se pojavljuje na olimpijskim igrama u Atini 1896. godine. U početku se ta trka trčala na stazi dugačkoj 40 km, a današnja zvanična distanca od 42 km i 195 metara prvi put je trčana na olimpijadi u Londonu 1908. Do pre pola veka to je bila isključivo muška atletska disciplina, dok se tada na bostonskom maratonu nije pojavila žena. Daleke 1967. godine tada 20-godišnja Catherine Switzer istrčala je bostonski maraton i postala prva žena kojoj je to uspelo. Uprkos pokušaju jednog od zvaničnika trke da je izbaci, pa ga je njen momak odgurnuo, Catherine je pre 50 godina završila najtežu atletsku disciplinu. Uhvatio me za leđa i rekao mi, gubi se iz moje trke, vrati mi te brojeve. Pet decenije kasnije učinila je to ponovo, u svojoj 70. godini. Kada danas dođem na bostonski maraton, ramena su mi mokra, a žene padaju na njih i plaču. Presrećne su jer im je trčanje promenilo život. O revoluciji koju je nesvesno napravila potvrđuje podatak da su prošle godine oko 46% učesnika maratona bile žene. Ova trka često se smatra nadljudskim naporom, ali mnogi treneri veruju da je moguće da maraton pretrči svako ko je voljan da uloži vreme i trud. Kažu da je najvažniji element u treniranju trčanje na duže staze, približno 32 km odjednom. Dobar program treniranja traje 5 ili 6 meseci, sa postepenim povećavanjem dužine svake dve nedelje. Aleksandra Nikodijević, Televizija Pink. Dobro večer, gledate Pravac, ja sam Aida Đedović, a večeras u oči 30. Beogradskog maratona pričamo o tome da li nam trčanje može promeniti život. To će vam otkriti i moji večerašnji sagovornici, to su Ivan Radenković, trener u Adidas školi trčanja, Jelena Nedeljković, polaznik, budući maratonac, je li tako mogu tako da kažem? I Aljoša Spremo, takođe polaznik i budući maratonac. Dobroveče i dobrodošli. Videli smo zaista na početku jednu, mogu da tako kažem, inspirativnu priču iz Bostona i pominje se negde u priči da trčanje može da vam promene život. Je li to mit ili je to realnost? To je realnost. Zato što kada trčimo, to ne dešavaju se promene samo na jednom nivou. To da ćemo da imamo jače srce i pluće i da ćemo onako da smršamo neko kilo. Ne. Dešavaju se promene na svim nivoima. Imamo mnogo više energije. Emocije koje su bile teskobne tokom dana, možda one se isto isprazne. Možemo da sredimo svoje misli. Kada krenemo da trčimo, pa kada trčimo u nekoj grupi, tu se javljaju nova prijateljstva. Trčanje koja je jedna dobra navika za sebe vezuje i druge dobre navike. I to je jako dobro da polako, korak po korak, mi zaista menjamo život, oslobađamo se nekih loših stvari i otvaramo prostor za neke dobre stvari koje mogu da uđu kasnije u naš život. Da li je tačno da je uvek najteži početak? Evo, ajde, Jelena, kaže nam ti. Ovo je tvoj, trčiš polumaraton, prvi put. Tako je. Pa, rekao bi se da jesu početci najteži, ali kad imate podršku grupe i odlične trenere i odličan program, ipak nije toliko teško početi. Kako si se ti odlučila da kažeš, ja sam rešila, idem da istrčim. Ne, hoću da počnem da trčim zato što hoću da obično ljudima je motiv da istrče polumaraton za početak, jel? Imala sam priliku ove kroz posao da se srećem s ljudima iz škole trčanja i da čujem njihove priče i iskustva i tu nevjerojatnu energiju koju su imali. Pomislila sam što ne bi probala ja i rešila sam da istrčim svoj prvi polumaraton sad u Beogradu. Sad u subotu. A koliko već trener, koliko već trčiš, koliko dugo već trčiš? Koliko dugo se spremaš u stvari? Pa recimo da sam uvek imala neku fizičku aktivnost, ali aktivno trčim 5 mjeseci. Dobro, kažem, jesu to trči svaki dan ili... Trči se 3 puta nedeljno. 3 puta nedeljno. Različite su distance, različit je program, je prilagođen. Evo to Ivan može možda... Dobro, to ćemo da nam sve objasni potem. 3 puta nedeljno je neki optimalni broj treninga. I koliko traje trening, koliko dugo? U zavisnosti od distance koje se trči, radi se određene vežbe snage, nekih sat i po prilike sa svim zagrevanjima i stezanjima i ostalo. Aljoša, evo čuli smo Jeleninu priču koja je tako dobila želju ili inspiraciju da proba trči što za ne. Međutim, vaša je mnogo drugačija. Jeste. Moja je daleko drugačija od Jeleline zato što ja sam se razboleo i nakon toga sam počeo da trčim. Odnosno, kada sam izašao iz bolnice u decembru 2015. Palo mi je na pamet da bih mogao da izađem na Savski Kej u
blokovima kod nas i da bih mogao da istrčim 4 km i 200 metara, sada znam na pamet koliko je to, inače tada nisam znao i bilo mi je jako teško. Kada sam slušao Jelenu, razmišljao sam da li će ti mene da pitate isto pitanje kako mi je palo na pamet da počnem da trčim. Ne mogu sad da se sjetim zašto sam to uradio. Bitno je evo da kažemo, rekli ste kad ste izašli iz bolnice, vi bolujete od Kronove bolesti. Jest. Da, za one koji ne znaju šta je, da nam objasnite šta je to. Kronova bolest je autoimuna bolest, hronična upala creva, vrlo slična bolest ulceroznom kolitisu. I to je bolest... To su problemi sa varanjem, tako? Jest, tako je. Između ostalog, ajde da kažemo, imunitet creva radi brže od vašeg imuniteta. I to je ono što je problematično uz određenu preciznu terapiju, ukoliko doktori pogode, a meni su srećom pogodili odmah, stanje je potpuno normalno, kao što možete da vidite, znači ne razlikujem se. Što sam rekli lekari kad ste im rekli, ja sam odlučio da trčim, da istrčim. Ili vi trčite polumaraton ili maraton? Maraton. Maraton. Ja trčim 42. Maraton. Da. 42 km. 42 km. Prvi put, isto uz pomoć Ivana, sa njim sam se prvi put konsultovao i video u novembru mesecu. Kada... A čekaj, šta sam rekli doktori? Pa, doktorka Marijana Protić sa gastroenterologije kliničko-bolničkog centra Zvezdara u Beogradu me je pohvalila, rekla da je to super, da me podržava, tako da moram priznati da sam se ja bojao njihove reakcije. Ali reakcija je bila maksimalno pozitivna i ja od kada trčim nemam doslovno nikakvih problema. Mislim da mi je to čak i pomoglo u nekoj vrsti kako psihičkog, tako i fizičkog. A ste se bavili pre nekim sportom? Rekreativno, da, malo fudbalom i tenisom, ali to je bilo u međuvremenu kada sam imao vremena od izlazaka. I, znači ništa ozbiljno. Da. Ništa ozbiljno. Daleko neozbiljnije od ovoga što radim danas. I kakav je bio taj početak? Početak je bio jako težak. Jeste pomislili da ćete da odustanete ili nisam da nećete pomislio. Da izdržite? Ne. Nisam ni u jednom trenutku pomislio da ću da odustanem i da neću da izdržim, zato što nekako to u mom životu ne dolazi u obzir, kako po pitanju trčanja, tako i po pitanju svih ostalih stvari, ali mislim da me trčanje naučilo da ne odustajem. To je jedna od stvari koje mene lično trčanje naučilo da ne odustajem, zato što nagrada kada završite, to je potpuno neverovatna i ukoliko ne trčite, ne može vam se opisati rečima kakva je ta nagrada. Vidim, kad sam vas pitala o odustajanju, Ivan vrti glavom, ko će da kažete da vaši polaznici ne odustaju. Ne odustaje. Postoji jedan mali procenat ljudi koji odustaje, ali zapravo pravilo jeste da se ne odustaje. Jer program je tako... A koji je to mali procenat odustaje? To ima veze s karakterom ili sa nekim realnim problemom? Ima više veze sa realnim problemima. Neko se preseli u neki drugi grad, neko ima promeni posao. Tako da ima različitih tih nekih spoljnih faktora, ali oni ljudi koji dođu i upišu školu trčanja, oni znaju da će narednih 6 mjeseci, oni dolaze sa ciljem da dođu do polumaratona ili do 10 km ili do maratona, sad zavisi ko za koji cilj se priprema. Tako da jako je lako kada imate cilj, naći ćete put. I to je ono što mi radimo kroz program škole trčanja. Ja sad sam Aljošu i Jelenu pitala šta im je bilo najteže na prvom času ili na početku. Šta je ono, kad nastupa kriza? Šta je ono kad posle prvih 10 minuta svako ko obuje patike krene trči i kaže, ja umreću, ja više ne mogu? Ima sad tu jedna na samom treningu. Na početku treninga postoji taj, teško je malo da se trči, ali to je samo prvih nekoliko minuta, nekoliko kilometara, opet zavisi od čoveka do čoveka, dok organi, sistemi organa ne počnu da funkcionišu kao jedan. Dok ne steknemo tu homeostazu i onda imamo taj osjećaj da to ide. I samo je bitno da se izdrži tih prvih nekoliko minuta dok uđemo u tu homeostazu i onda posle ide lepo trening. Nije tu nikakav problem. I koliko traje taj prvi trening? Koliko su stvari na tom prvom treningu istrči? Opet jako zavisi, jer mi na prvom treningu radimo testiranje. Testiranje je podrazumeva lagano trčanje. Prvo se trči 400 metara, pa onda oni koji mogu dalje idu na 800, pa koji mogu dalje idu na 1600 i tako ide sve više i više. I kada se formiraju grupe, onda svaka grupa ima svoj trening. Kod nas dolaze ljudi od onih koji nikad nisu se fizički bavili ničim, koji su bežali sa časova fizičkog i evo sad u svojim, ne znam, 30-im, 35-im. Pa ima i kasnije, ljudi se odlučuju i posle 50-te. Da, ima i toga, to je malo ređe, ali ima. Od njih, da onih ljudi koji su već se bavili nekim sportom, već su možda istračali polumaraton, ali žele da poprave svoje vreme. I
I od tih postoji jedna široka onako lepeza ljudi koji se tu, koji tu dolaze i svako ima za sebe naravno adekvatan program. A tražite potvrdu od lekara kad ja sada dođem kod vas i da kažem ja hoću da na sledećem maratonu istrčim polumaraton za početak. Šta me vi prvo pitate? Ne pitamo te, ne, ništa ne pitamo, nego ništa, u sam, pro, u sam nego program... Nego patike pa da vidimo kakve je stanje. U sam program je uračuna to, to da, da ti kad, kad upišeš školu trčanja, već imaš, već imaš zakazano u, u, ha, u, kod u klinici, klinici sportske medicine i nema tu šta da se pita, jednostavno to je, to je deo programa. Znači ti odlaziš tamo, urade se testovi i lekari sportske medicine kažu da daju odobrenje da može da se, da se trenira. Jer svako može da trči? To je isto pitanje, mnogi su me pitali, pitaj sad ovaj, da li svako može da trči. Jer obično ćete pročitati pa trčanje je za sve, posebno maraton, to nije trka na 100 metara da budete najbrži, nego da prođete kroz cilj. To, to je sad jako pitanje, to, vode se polemike sad u toj nekoj stručnoj javnosti, da li, da li smo mi napravljeni za trčanje, da li nismo, što je, različiti autori govore o različite teorije. Ja, ja lično mislim da mi zaista jesmo napravljeni da trčimo i da svako, svako može da trči, ali to mora pametno da uradi. Naravno, postoje ekstremni neki slučaje, neke bolesti koje su jako teške, gde se ne preporučuje trčanje. Na primjer, navedite dve, sad da ne ulazimo. Ne, svi oni koji imaju probleme sa lokomotornim sistemom. Znači, koji imaju problema sa, sa mišićima, sa određenim atrofijama, problemi sa... Sa zglobovima, kolenima i to, jel? Tako je, dok se, dok se ti problemi ne reše do tog nivoa da može se krene da se trči. Znači, trčanje može u nekim slučajima da bude kontraproduktivno, ali u, u ogromnom broju slučajeva ono je jako, jako blagotvorno. Tako da, da ono što je jako bitno, bitno je da se, da se trčanje, da se trčanje ulazi polako i pametno. Da se ne ulazi odjedno. Šta znači to polako i pametno? To, to znači prema svojim mogućnostima. Na osnovu testa koji se uradi na početku inicijalnog, na osnovu toga se programira čitav trenažni proces i onda polako, korak po korak se povećava opterećenje, jer naše telo je adaptibilno. Ono se adaptira na sve veće i veće opterećenja, ali ako odjednom izložimo organizam tolikom stresu, ono može da odgovori tako što će ili da uđe u pretreniranost, da padne imunitet ili da se povredi namerno. Znači, jako je bitno da, da, da to radimo postepeno i polako. Kako uopšte motivisati nekog da uđe u priču, na primjer, o trčanju? Pošto obično smo lenji, ako posao, pa onda da li ću da gledam neki dobar film, pa da ručam ili da se posetim prijateljima, gde sad još imam vremena da trčim? Mislim da je najbolje ličnim primjerom ispričati svoju priču i pokazati im rezultate. I tek onda kada vide šta se možda se postigne, mislim da onda možemo da inspirišemo ljude. A šta kažu tvoji prijatelji? Jesi još nekog od njih inficirala, tako da kažem, ovom tvojom odlukom da uđeš i da istrčiš polumaraton? Ili mi kažeš nekad, pa ajde sad, sledeći put ste vi na redu? Jesam. Je li neko prihvatio izazov? Vidjet ćemo posle ovog maratona, da sad su verni navijači. I čekat će me sad na finišu posle mog prvog polumaratona, ali verujem da će uspeti da ostane ljubav i da krenu sa mnom. Videli smo na početku priču jedne zaista neustrašive žene, Gretin Švicer, koja je pre 50 godina trčala bosanski maraton uprkos svim preprekama koje su tada vladale. Ona je rekla da je tad želela da pobedi seksizam, a sad posle 50 godina da pobedi sve predrasude koje mi imamo o starim ljudima, pošto nije trčanje za nekog koji ima 80 godina. A ona je upravo... Tako je. To demantuje. Ja, ako pogledate malo na maratonima, zaista najbolji rezultati se postižu. U stvari, najviše ljudi koji trče jesu ljudi koji nisu klinci. Nego ljudi već preko 30, 40, 50, 60 na Beogradskom maratonu postoje ljudi i od 80 godina koji završavaju trku. Pričamo o godinama, da postoji donja granica ili... Za sam maraton? Da. Nekako, dobro, ovdje ima u Beogradski maraton, ima razne trke, mislim. Tako, nego, mislim za taj baš polumaraton. Za polumaraton i maraton. Ono što postoji jedan princip koji kaže da kako starimo, kako sve idemo, kako smo stari, to treba da usporavamo tempo, ali da trčimo sve veće i veće dužine. Pa tako je atletičar. I kada pratimo razvoj nekog atletičara, oni se prvo takmiče na kraćim distancama i kako godine prolaze, kako sazrevaju kao takmičari, počinju da se takmiče na sve dužim i dužim distancama. 3 km, na 5 km, na 10 i onda posle 30. ulaze i u maraton. Tako da to je nešto što taj princip koji možemo da pratimo. Isto još jedna bitna stvar jeste da ljudi koji trče već dugi niz godina, oni zaista mogu da dočekaju starost i to duboku starost i da trče maraton.
Zanimljivo, mislim, dođe mi sad da upišem tu školu trčanja, pa da počnem da trčim, sa kojom strašću pričate o tome. Ali što s vama kažu prijatelji? Pre koliko meseci ste vi doneli odluku da... Ja sam počeo da trčim... Kada ste počeli trenirati? Pa počeo sam da trčim u decembru 2015. Nekih 20 dana nakon što sam izašao iz bolnice. I uporedo sa tim sam počeo da idem u teretanu na neke vežbe snage koje su, ajde da kažemo, neophodne da bi mogli da izdržite napore. Tako je, trčanja. Moji prijatelji nisu baš oduševljeni. Ne oduševljeni, nego ne tangira ih to mnogo. Ja njima kad kažem istočio sam danas 12 ili 22 ili 32, njima to nešto sve manje više isto. Ne mogu da kažem da me nisu podržavali. Podržavaju me i naravno rasporedit će se na celoj trasi maratona. Večeras pravimo plan kontrolnih punktova, uzbrdica i ostalih stvari. Dele se gelovi, vode i tako dalje. Oni su oduševljeni time da će biti na trasi maratona ceo dan i da će navijati, da će puštati muziku. To ih oduševljava, samo trčanje ne baš toliko. Moram priznati, tako je moje društvo. Da li je vas, evo konkretno kad pričate o svojim prijateljima koji to ne uduševljava, da li je vas u stvari taj zdravstveni problem naterao da se zamislite nad svakako, to je stvar broj jedan koja me naterala da se zamislim, zato što neke stvari su mi doktori rekli da moram da izbacim, kao što su cigarete, na primjer, koje sam konzumirao od 7. razreda osnovne škole do... Sad ne pušite? Ne, ne pušim više. Onda jednostavno ne znam kako da vam kažem, ja kao da sam se izlečio trčanjem. Mislim, to možda deluje ovako... Zvuči vrlo ohrabrujuće. Da, meni je to doslovno, znate šta, ja dođem kući sa svog posla, ja ostavim telefon, ne gledam televizor, ja kažem svojoj ženi, ja odoh, stavim 1000 dinara u džep, za svaki slučaj, ako mi se nešto desi da mogu taksi da uhvatim do kuće, odem na Adu, okrenem 2-3 kruga i vratim se. Tada sam ja svoj na svome. Tada mi je sve okej. Znači, obavezno trčanje dok ste u školi 3 puta nedeljno. Da. Kak je vaš plan kad, mislim, sad završi maraton, završi škola? Jel nastavljate taj ritam 3 puta nedeljno ili ono kad imate vremena? Ili šta vam savjetujete? Što vi stvari savjetujete svim ovim koji izađu iz škole? Kad završi taj prvi cilj, jel? Tako, da. Kad završimo taj prvi ciklus, taj prvi semestar. Da, to možda se zove prvi ciklus, da. Da, ciklus i dođemo do tog cilja, postignemo cilj. Nakon toga ide odmor. Sljedeće nedelje trči se, ali se trče male distance. Znači, lagano, samo pola sata lagano. Što znači mala distanca? Ajde, ajmo kilometraže da pričamo. Mala distanca za neko koje završi polu maraton jeste, na primjer, 4 kilometra. To je pola kruga oko Ade, ajde, oni koji nas gledaju da znaju prilike. Da, dobro. U odnosu na ovo, to jeste mala distanca, dva puta još u toku te nedelje da se istrči, da se jednostavno postigne metabolizam, da sve te toksine i mlečne kiseline koje se nalaze u mišićima koji su ostali polu maratona, da se to lepo metaboliše, da noge postanu lagane. Nakon toga idemo na jedan odmor od nedelju dana, stvari od 10 dana, da prođe ovi prvomajski praznici. I onda već 7. maja imamo upis za sljedeću generaciju i svi oni koji žele da nastave, a veliki broj nastavlja, jednostavno idu, oni su sad bili na A nivou, sad idu na B nivou. Sad postavljaju neke malo izazovnije ciljeve pred sebe i pripremaju se za neku sljedeću trku. Za maraton, se pripremaš za maraton? Znači, ok, sad je cilj polumaraton. Mislim da ću se zadržati na polumaratonu. Sad je cilj da ga istrčim, a onda ćemo eventualno da jurimo vreme, što bismo mi trkači rekli. Znači, ovo je sad govorimo o Beogradskom maratonu. Znam priče da mnogih koji me je cilj bio da istrče Beogradski maraton, onda su posle krenuli od maratona do maratona, tako da kažem, od zemlje do zemlje. To se inače tako radi. Da, tu se otvara potpuno nova dimenzija putovanja u druge gradove zbog maratona. Da. Na mom primjeru, ali na primjeru i na desetine ili na stotine ljudi koje ja poznajem. Ste istrčali maraton? Da. Mislim, ja sam u sportu ceo život, još prvi polumaraton sam istrčao kao srednjoškolac, nekih 16 godina, tako da ja sam jako dugo u tome. A ovaj trend putovanja, to sad više u stvari ne idem u nijedan grad ako nema tamo maraton da se trči. Bože, što je to glupo. I to je nekako sad... Dobro, sad, koji je grad najbolji za maraton? Znamo ove čuvene svetske metropole, koji je ovako vama... Ovako, od ovih svetskih metropola gde su... Gde je ono najbolja atmosfera? Gde se čovjek najbolje osjeća? Gde se najbolje druži? Pošto smo pričali o tom trčanju koji je vrlo važan faktor upoznavanja novih ljudi,
druženja, širenja vidika u jednom sasvim drugom pravcu koji je bio pre sportskog života. Da. Evo nešto što je jako blizu ovde kod nas, to je Ljubljana, na primjer u Sloveniji. Mi smo sad na kraju ove letnje škole, kad budemo završili, to će biti naša diplomska trka. Idemo u Ljubljanu, tamo već 6-7 godina idemo na taj maraton i to je jedna baš ta neopisiva atmosfera. Jer tamo, kad je taj dan maratona, to je praznik. Tamo kod njih ceo grad staje, svi su na ulicama, svi navijaju, jer u Sloveniji imaju neku tu sportsku kulturu. Oni su sat vremena vožnje do mora, sat vremena vožnje do planina, znači uvek su aktivni, tako da ceo grad je na nogama i to je jako, jako lepo trčati. Svoj prvi maraton ili polumaraton preporučujem Ljubljanu, to je nešto što je jako blizu i dostupno, dostupno svima nama. Šta znači kad kažete dostupno svima, to podrazumeva i neke, svako ko želi da trči, da snosi finansijske troškove, tako? Postoji kotizacija za učešće na trci. Dobro. I naravno mora da se ode do tamo i da se prespava negde, tako da, eto, to je, ali on je jako blizu. Mada sad, postoje sad i ti letovi koji su jeftini, koji mogu lepo da, na vreme, ako se zakaže, može da se puti po drugim gradovima, da se jako lepo trči. Moje iskustvo jako lepo koje nosim od pre par meseci iz Barcelone. Sa jednom grupom nešto kače, išli smo u Barcelonu, trčali smo tamo i isto jedno fenomenalno iskustvo. Isto maraton? Polumaraton. Polumaraton. I Barcelona je sama po sebi mnogo lepa. Sad zamislite kako trčite tamo pored svih onih građevina kroz onu arhitekturu, pored mora. Prosto ću da upišem školu. usput su svaki partij ima neki svoj bubnjarski, kao neku grupu bubnjarsku. Kad sebi dodate zadatak, znači ja moram da posle idem u Barcelonu, nema ono sad izgovora, znači moram, imam cilj da istračim. Ne mora Barcelona, Berlin je jako lep. Znači razni po Evropi, svaki veliki grad zaprima svoj maraton i svaki nosi neku svoju priču sa... I ne zahteva vize za nas, što je da, vrlo da. Važno. Da. Idemo gde god hoćemo. Kako se inače, koliko traju pripreme? Sad, kad je ovaj priča na početku pomenuto 6 meseci, vi ste se nasmijali. To je malo, jel? Zavisi opet za koga. Ljudi su mnogo različiti. Za one ljude koji su već u sportu, koji su aktivni u treningu, ako pričamo o polumaratonu, to je sasvim dovoljno. Ako pričamo o maratonu, ja bih tu produžio pripreme, zato što je to izuzetan napor za koji je potrebna adaptacija tela. Znači, srce i pluća se brzo adaptiraju na sve te napore, ali ligamenti i tetive su ti koji se mnogo sporije adaptiraju. Dakle, govorimo baš o onim početnicima koji su samo gledali serije, ručali, ništa nisu radili. Naša preporuka u školi trčanja jeste da tek posle 3 godine idu na maraton. Znači 2 sezone, ako baš neko odluči trči maraton, 2 sezone trčanja polumaratona i onda 3. sezone može već da krene se priprema za maraton, jer za maraton je potrebno, pored tog telesnog iskustva, potrebno i to psihološko iskustvo. Jer zaista trčati... Šta znači to psihološko iskustvo? Sposobnost da se izdrži napor u jednom dugom vremenskom periodu. Na 4 ili 5 sati trčati sve vreme, to je jako, jako teško. Kad se krizira? Ajde, 32. do 38. u mom slučaju. A tu sam postavio kilometar. 38. kilometar? Da. Pred kraj, znači. Pa tu treba postaviti najviše navijača. Jel, mogu stvarno navijači sad kad krizirate, kad vas telo izdaje? Jel vas ne izdaje telo, nego se izdaje glava? Šta vas izdaje? Tako, ako uradimo dobre... Tako je, ako uradimo dobre pripreme fizičke. Znači, izlazak na samu trku jeste psihološki. Samo koliko smo spremni da izdržimo do kraja. Tako da, ne znam, kako je vaše iskustvo sa navijačima? Moje iskustvo je takvo da... Šta vam se dešava na tom 38 km? Sad ću da vam kažem jedna stvar. Naprimjer, mi svi, gotovo svi imamo neki sat koji nam prati tempo. I moje iskustvo je bilo takvo da sam se vraćao sa Ade nakon, to je bio 36. kilometar, 37. Moj drug je prolazio, Jurija Gagarina, išao je, znači, od blokova, pošto ja živim u bloku 64, i on je meni samo trubnuo kada sam se vraćao. Ja kad sam video njega u kolima, mene su doslovno prošli žmarci, on mi je dao neku čudnu energiju, ja sam otočao do kuće, a bilo mi je izuzetno teško, jako teško mi je bilo. Pomenuo sam sad, zato što u određenom trenutku, kada sam trčao tu distancu, ja sam bio siguran da i dalje držim svoj tempo. Kada sam pogledao na sat, shvatio sam da uopšte ne držim svoj tempo. A što znači držati svoj tempo? Naprimjer, mislim, u vremenu... 5 minuta po kilometru ili 6 ili 7 minuta po kilometru. Ja sam otprilike trčao 5,5 minuta po kilometru, 35 kilometara.
I onda je taj tempo krenuo da pada. I to da pada na način da vi mislite da držite taj tempo i da trčite tim tempom, a u stvari se to ne dešava. Odnosno, trčim 6,5 minuta, 7 minuta, a u stvari gledam, tek kada sam pogledao na sat, shvatio sam da ja usporavam. Taj trenutak kada sam ga ja video pored staze, njega, njegovu suprugu u kolima, kada su mi oni mahnuli, trubnuli, meni je to dalo neku dodatnu snagu. I mogao sam, doduše malo sporim tempom, ali sam ipak završio tih 38 km uspešno. Dodala bih samo koliko je bitna podrška i prolaznika, ne morate da budu prijatelji. I na samoj trci, kada vidite nepoznatu osobu koja navija za vas i kaže bravo, ti to možeš, jednostavno poletiš. I to je prosto neverovatno. A kada nema podrške, kad smo na treningu pod krizirama, šta vi kažete polaznicima? Šta, kako da prevaziđu te trenutke ponavljate kada nema prijatelja mantru. I tu je... koja je mantra? Ajde, možeš ti to, možeš ti to. Ajde još malo. Tu je podrška i prijatelja koji trče pored vas, vaših novih prijatelja iz grupe. Tako da međusobno se podržavamo, bodrimo i ja, idemo zajedno do cilja. Sam. I imaš tu mantru kad nakriziraš. Ja sam sve pripremio, celokupne pripreme sproveo sam. To je moje vreme. To je, dobro. Okay. To je moje vreme kad sam ja sam, bez telefona, bez razgovora, bez slušalica, bez ičega. To je vreme koje imam samo za sebe. Rezervisao sam ga na taj način i upravo zato se i nadam da neki prijatelji neće početi da trče, da bih mogao da nastavim da trčim sam. Dobro, pa dobro, mogu prijatelji u drugoj grupi ti kaže ovo je moje vreme i to je... A šta je bolje? Evo, sad čuli smo Aljošu koji sam to voli da radi. Šta je vaša preporuka? Ili to zavisi od profila? Tako, ne postoji bolje. Postoji ono što nam odgovara. Nekom je zaista potrebno da trči sam, da se isključi sam sa svojim mislima i trči svoju trku. A većini ljudi koji počinju da se bave trčanjem je izuzetno potrebna ta podrška grupe. Jer pogotovo dok ne steknu tu naviku za trčanje. Jer ti kad imaš obavezu da tri puta nedeljno dođeš, da se pojaviš na to mesto, da budeš sa tim ljudima, da ih ne izneveriš, da ne dođeš, drugačije. I onda jednostavno kroz nekoliko meseci tog trčanja u grupi ti zaista ta grupa napravi, dobije neku svoju energiju, dobije neki svoj identitet i onda je samo trčanje u toj grupi nije samo trčanje, već i druženje i razgovor i mnogo više. A kako su iskustva tih trkača početnika? Mislim, onih koji nisu umrli posle prvih 200 metara, ako mogu tako da kažem, ne mogu, ja ću da umrem. Šta vam obično kažu posle tog prvog časa, to kad prođu tu krizu od prvih 200 metara, kada padaju na nos? Tako, prvi to je sve novo, ali već posle prvih nekoliko treninga kada se uigraju, onda kažu, jo, pa ovo je dobro, jer šta se dešava? Dešava se da na tim treninzima kad radimo umerenim tempom i strčimo određenu distancu, nakon toga se luči endorfin, luči se dopamin, luči se ti hormoni koji su opuštajući, sreće. Koji su hormoni sreće i samo to na kraju kad radimo istezanje, na kraju treninga. Vas čovjek kad gleda kako se o tome pričate sa osmehom i ima želje da počne da trči. Ali to je živa istina, čovjek je zapravo napravljen tako da trči, da bude u prirodi, da se kreće, a mi danas mnogo sedimo i izašli smo, jednostavno otuđili smo se od prirode. Trčanje jeste taj naš autentični odgovor da se vratimo prirodi. I to nas vraća u to prirodno stanje. Jel delite vi, dobro, Aljoš mi nije sagovornik za ovo, pošto trči sam, on sam sa sobom delite svoje strahove i neke iskustva. Vi u grupi, o čemu pričate ono kao pre treninga, dok trčite, to kad krizirate, kad ti kažeš ja ne mogu više da izdržim? Nekad su to svakodnevne teme, kako je bilo na poslu, baš najobičnije stvari. Nekad, najverovatnije posle treninga, jesu priče kad je bilo najteže, kako je bilo, da li te nešto boli ili slično, ali generalno su neke svakodnevne stvari, tako da uopšte ne razmišljamo o tome da trčimo. Nego se uglavnom radujete tom druženju. Naravno. Koliko traje trening? Mislim, koliko traje to trčanje? Trening u školi trčanja traje oko sat i po vremena, jer je kompleksan. Nije samo trčanje, već se radi na početku zgrevanje, rade se vežbe snage i stabilizacije zglobova mišića koji su potrebni da kasnije zvuku uopšte telo na toj kilometraži. Trči se i istere se. E sad opet, zavisnosti opet od grupe, od dela sezone, trče se i treninzi, neki lagani treninzi na početku izgledaju tako što trčimo, na primjer, 5 puta po 400 metara.
Znači to pet puta... Po meni to da je tako lako. Znači, napravi se krug, pa se onda napravi pauza, istegnemo se, odmorimo se, popijemo vodu, sve to. Kad svi budu spremni, idemo dalje i tako. I postoje ovi treninzi koji su, na primjer, pred sam polumaraton, kada se trče možda nekih 14-16 km u komadu, 18 km, znači opet zavisi. Jer to je jako, za razliku od drugih programa, aerobik, pilates, da nekako ima tu, postoje grupe nešto, i džuskaju tu, dođeš posle godine dana, oni isto džuskaju, tako i dođeš posle 10 godina, samo sam se frizure promenila, a ništa, a ovdje se dešavaju velike promene. Već za nekoliko meseci od nekog koja nije mogao da pretrči ni krug oko stadiona, on za 6 meseci ili za godinu dana trči polumaraton, znači od Beograda do Pančeva 18 km, pa još plus 3 km. Znači potpuno to su ogromne distance, to su ogromne promene koje se dešavaju u trčanju. Zato je trčanje to koje menja život. Meni je prijatelj rekao: "U, brate, ti si danas bio do Rome." Da. Tako da tek kad razmislite da sam ja stvarno bio do Rume, onda... Tražu tačke A do tačke B, u stvari vidite šta se sve uradi. Kod trčanja zato odričeš što možeš da vidiš napredak. Mm-hmm. I svaki novi kilometar je svaka nova pobjeda. I dolazak do nekog malog cilja. Koji vodi dalje ka nekom većem. Koliko si do sada pretrčala, što bi se reklo, u komadu? U komadu? 18. Da, 18. I prvi 21 sad u Beogradu. Sad u subotu. A koji su u stvari najjači motivi za trčanje, Ivane? Ili je to... To je jako, jako individualno, ali postoji ta jedna potreba, onako duboko ljudska, to jeste potreba za kretanje. Ono sad može da se iskaže kroz to, hoću da smršam, treba mi neka promjena životna. Ljudi često u trčanje kreću kad hoće nešto da promjene život. Kad im je preko posla, kad dožive možda neki težak raskid, da hoće nešto veliko da urade u svom životu, da napravi jednu veliku promjenu, onda trčanje koristi. Ostaje, na primjer, pušenje ili šta god. Kreću se da se bave trčanjem. Tako da motivi su različiti, a osnovni motiv jeste da se jednostavno bude prirodan, da se bude u pozitivnom okruženju, sa pozitivnim ljudima i da se rade dobre stvari. Jednostavno na smislen način da se žive ovaj život. Mi smo ta generacija koja živi na početku 21. veka, bukvalno imamo sve što je potrebno, a ubacivanjem trčanja onda zaokružujemo čitav taj ciklus. Zdravi smo, dobro se osjećamo, sa dobrim smo ljudima, putujemo po svetu, jedno čekamo svaki novi dan da se probudimo, dobro spavamo, imamo dobar apetit. Jedan lep i kvalitetan život koji možemo sebi možemo da priuštimo. Možemo mnogo da jedemo. Sad ćemo o tome da pričamo. Čega se trkači, u stvari početnici, najviše plaše? Jeste imali neke strahove na početku, neke nedoumice? Pa imao sam nedoumicu svakako, pošto sam isplanirao da istrčim polumaraton. Ali ja sam isplanirao da ga istrčim za određeno vreme. Naravno, nisam uspio zato što sam ja bio jako optimističan i mislio sam da istrčim polumaraton sam, da se pripremim da istrčim ispod sat i po vremena. Istrčao sam ga za sat i 42 minuta, ja sam bio malo razočaran zato što sam ja to naravno najavio da ću ja da trčim ispod sat i po vremena, a onda posle kada sam se upoznao sa Ivanom i sa svojim drugim trenerom Milošem Milisavljevićem Spartakom, oni su mi rekli: pa dobro, ti si bio jako optimističan, ali vidjet ćemo, ambiciozan, da, vidjet ćemo da li će to da ide tim putem kako si ti zamislio, ali sam se ja odmah prebacio na maraton i to sticajem okolnosti, zato što kada sam se prijavljivao za beogradski polumaraton, shvatio sam da je 30. beogradski, jubilarni, da će možda da se promeni trasa i da se dobija neka specijalna medalja. I onda sam u tom trenutku samo kliknuo na maraton, prijavio se na maraton. Jeste promenila trasa, jeste? Promenila se trasa, doduše. Sve su istinu. I kada sam došao kući, rekao sam... Biće i posebna medalja. Rekao sam da trčim maraton i onda mi je žena rekla: molim, polumaraton misliš? I rekao: ne, maraton. Ne, 42. Ti nisi normalan i tako dalje, ali... Od toga, ti nisi normalan do sada. Ti si super, jel? Da, pripremamo se, navijamo i tako dalje, tako da sve je na svom mjestu. Jelena, ti jesi imala neke nedoumice na početku, jesi imala neke strahove? Pa recimo da je stalni strah od povreda, tako reći. Znači, da stignemo do cilja bezbedno, bez povreda i bez nekih posljedica. Tako da recimo da je to bio neki... glavni motiv da se bez povrede stigne i prođe kroz cilj. Sad kad pričamo o povredama, koje su najčešće kod trčanja i u stvari ko se povređuje?
Kod trčanja, nekako moje, samo da uđem, moja ideja jeste nekako da odbranim trčanje od povreda. Šta se tu dešava? Trčanje ne može da se povredi. Dešava se da ljudi koji, jednostavno, koji nisu dovoljno spremni ulaze u trčanje i ulaze u velike dužine trčanja i dolazi do odgovora organizma. Ne postoji klasična trka, ne postoji povreda u smislu da pokidamo ligamente, da polomimo nogu, ne znam tako. Uglavnom to dolazi do upala tetiva određenih. A šta se tu dešava? Zapravo, naši mišići nisu dovoljno jaki, naše telo nije u dovoljnom balansu i onda jednostavno taj disbalans i poremećena biomehanika pokreta dovodi do toga da se određene tetive dožive upalu i onda se to jednostavno nekoliko meseci ili nekoliko nedelja skloni sa staze. Zato je jako bitno... Šta je potrebno da znamo? Šta je potrebno? Potrebno je da svoje telo dovedemo u balans. To je ono broj jedan. Sad na srpsku, šta znači to? To znači da povećamo snagu mišića, da mišićne grupe koji su antagonisti i agonisti, znači koji su, da jednostavno rade, da ceo taj lokomotorni sistem radi uravnoteženo, da jedna noga ne preuzima više otpora, više odnosno na drugu, da kalica bude pravilno postavljena u toku trčanja, da leđa budu pravilno postavljena, da kičma bude, znači da razvijemo... Sve to u teoriji izgleda super, kako to izgleda u praksi, mislim? To u praksi izgleda tako da postoje programi vežbanja kroz koji se to dovodi u red. Jednostavno, Znači to se nauče, odnosno reguliše, to sve dovede u red. To može, da. Jednostavno, nikad mi ne možemo da budemo savršeni. To je, jednostavno, tako nam je telo da uvek možemo da težimo kod tom savršenstvu. Nikad nećemo biti savršeni, ali možemo da dovedemo svoje telo u takav red da trčimo bez povreda, bez ikakvih bolova. I to ne samo maratone, nego čak i ultramaratone. Znači, postoje neke trke koje su... Šta je ultramaraton? To su trke koje su, gde se trče duže distance od maratona. Znači, postoje na kilometražu i na vreme. Koja je najduža kilometraža? Ima sad raznih ekstrema. Postoje trke koje se trče na 6 sati, na 12 sati, na 24 sata. Postoje trke koje se trče na 100 kilometara, na 100 milja. Postoje trke koje se trče planinske trke. Postoje trke koje se trče po pustinjama. I sad na Himalajima, ne znam. Sad postoje gomilo različitih stvari, ali suština je u tome da mi zapravo jesmo rođeni za trčanje i da ako je naše telo dovoljno jako, može da sve to izdrži. Da izdrži razne stvari. Sve može da izdrži. Koje je prosečno vreme trčanja sad ovog maratona od 42 kilometra? Postoji neka statistika, podaci? Nisam pratio statistiku, ali postoje trendovi. Što više ljudi ulazi u maraton, to je sporije vreme. Ranije su trčali samo atletičari i to je vreme bilo, ako imamo neki svetski rekord koji je tu oko 2 sata i 4 minuta, mi govorimo, obični trkači kada trče, obični rekreativci, oni trče duplo sporije. Znači za 4 sata. Tako. Sad, neki, naravno, oni koji su spremni i trče brže, oni koji su malo, neki sporije. Nekima treba i 5 sati. Nije važno u stvari vreme, važno je da vi prođete kroz cilj. Tako je. Limit na maratonu je 6 sati ovde u Beogradu. U Njujorku su, mislim, na 8 sati produžili, čak i Pamela Anderson završila maraton, tako da... Dobro, oni promovišu te trendove zdravog života, kod njih je normalno. Tamo svi trče. George Bush je završio maraton. George Bush je stavljeno. Junior. Ovi mlađi. I Oprah Winfrey, znači koleginica vaša. Tako da ima razne, tako da je to možda neki znak. E sad, pričali smo šta je to sve važno. Sad mnogi se pitaju, pa kad ulaze u to trčanje, kaže, mnogima je važno da smršaju kako izgledaju. Dolazimo do problema šta jesti. Pošto kad govorimo o sportu, sportisti se hrane, imaju posebno, mislim, drugačiji režim ishrane od nas koji gledamo TV, uglavnom pratimo sport preko daljinskog. Je li se vama promenio režim ishrane? Meni se značajno promenio režim ishrane kako zbog bolesti, tako i zbog trčanja, tako da ja nisam možda pravi primjer. Dobro, pitaću vas i Jelena. Možda Jelena mogla da kaže, ali generalno sad grickam, na primjer, lešnik umjesto čipsa. Eto, to je najprostiji primjer. Što bi rekli nutricionisti zdrave masti? Da, u mom slučaju je to, ja to rešavam na način da ne kupujem, odnosno nemam u frižideru ono što ne bi trebao da jedem. Vrlo je jednostavno. Znači, kad mi se jede čips, nema čipsa, ima lešnik, uzmeš šaku lešnika, pojedeš i to je to. Tako da, to je način kako ja rešavam stvari. Meni moja supruga kaže, ti si karakter, ti to možeš, ja ne mogu i
Nisam siguran da se to ne može rešiti. Mislim, to je samo pitanje volje, jel? Upravo tako. Mislim da je sve pitanje volje. Ne samo trčanje, ne samo biranje čipsa ili badema ili lešnika, nego generalno u životu. Tako je. Jelena, ti? Moram da priznam da sam je ranije vodila računa. Dobro. O tome dobro, okej, okay. Da li je trčanje nešto ali konkretno jeste promenilo u smislu da obraćam pažnju šta jedan pre većih napora, da doziram šta, kad i kako. Tako da, eto, pre većih napora pred polumaraton, ugljeni hidrati i energije, je li tako, Ivane? Ali sad će Ivan da nam kaže. Ja sam spremajući se za ovu emisiju, našla dosta zanimljivih podataka na sajtu Trčanje.rs, mislim, ko nas sad sluša pa je u nedoumici šta i kako ja predlažem, vrlo je dobro napravljen sajt, ima mnogo korisnih informacija o raznim aspektima koji su vezani za trčanje, pa i o hrani, pa ima i gomilu recepata za vas koji niste maštoviti i koji vas mrzi da tražite nešto drugo, svašta tu nešto ima. Šta uopšte jesti kad se bavimo fizičkom aktivnošću? Koliko pre trčanja ne smemo jesti? Znate, ima šta pojesti ako ste gladni, ako sad ja završim s poslom, pa mi za sat vremena trčanja gladna sam, šta da radim? Ima tu sad toliko, to je jedna tema koja je neiscrpna. No, dobro jeste, samo dodamo možda nekih par korisnih saveta, pošto nije dobro, pretpostavljam da se vežba punog stomaka. Mislim, Da, mi u školi trčanja imamo sad jedan udžbenik gde smo tako napravili, pukavno ima jedan pasus koji se zove tome šta jesti, i napravili smo jednu tabelu šta jesti pre treninga, koliko je vremena potrebno da se stvari određena hrana pre samog treninga. Šta jesti pre treninga? I ovako, sad napravit ćemo onako, bukvalno krenut ćemo po satima. Ako nam je trening za sat vremena, a gladni smo, onda voće. Voće možemo da pojedemo da... Bilo koje voće ili imate savjet baš za neko voće? Jabuka može, banana može, sezonsko voće je sasvim okej. Dva sata pre treninga, to je povrće. Treba malo više vremena stvari nego voće, nešto su neke određene salate. Da li je kupus, da li je zelena salata, paradajz, to može da se jede. Ako imamo neki ručak, kao što je neka pasta, neka testanina, tako neka laganija, 3 do 4 sata pre treninga. A dok oni teški ručkovi sa onim mesima, sa sirom, sa svim tim, oni se jako sporo vari, i često se dešava da kod neko jede tako težak ručak, dođe na trening i ne može da trči zato što je želo... Zato što ne može da diše. Jednostavno izbjegavati tako nešto pre samog treninga. Mi se pridržavaju u školi tih saveta? Pa nauče se jednostavno. To je nešto što... Iskustveno. Napraviš grešku i jedan treći put više, ne? To je to. Pa se dešavalo tih incidenata, dođu na trening pa počnu da povraćaju to. Ne, i kažu, ne, boli to stomak, nije toliko, ne, ali sa tim da dođe čovjek, kaže, ja ovo... Presedne trening, jednostavno. Presedne vam trening kad odete... Pojedete nešto što vam je gušno i odete za sat vremena na trening, vratite se kući, to se bućka tokom treninga, vratite se kući jedva i sledeći put razmislite pre nego što idete na trening da li je možda pametno da pojedete pljeskavicu pre treninga, svakako nije, tako da pljeskavica se jede možda nedeljom kad se ne trenira. Koliko trčanje trenira u stari karakter? Po meni jako mnogo. Izuzetno. Jeste se vi promenili od kad se bavite ove 2 godine? U svim segmentima. Šta vam se konkretno promenilo? Ne odustajem. Kako u poslu, tako u nekim privatnim stvarima, tako u trčanju. Znači, doslovno je stvar u tome da mislim da je trčanje jako povezano sa treningom vašeg karaktera, vaših sposobnosti, upornosti pre svega. U ovom svetu ne vladaju pametni, samo uporni. Tako da mislim da je to ključ. Mislim da je to nešto što je bitno. Meni to i dalje deluje tako, i što više trčim i što više ljudi upoznajem koji trče i koji se menjaju kroz to trčanje, čini mi se da je to doslovno tako. Jer ovo što su Ivan i Jelena rekli, kada vidite nekog ko doslovno na jedvite jade istrči prvih 400 ili 800 metara ili prvi kilometar, i onda ga za godinu dana vidite kako prolazi kroz cilj polumaratona ili bilo koje druge trke, tako je, sa ogromnim oduševljenjem shvatite da je to nešto za što je on morao da odvoji vreme, da trči po
kiši, snegu, po hladnoći, sam ili u grupi, sasvim svejedno, ali mislim da se time izuzetno mnogo trenira karakter i upornost. Pokažeš sebi šta i koliko možeš. Iznenadiš se mnogo puta. Jako se iznenadiš. I svi sad osjećate bolje nego pre bolesti, mislim? Potpuno drugačije i mnogo bolje. Mislim da mi je bolest bila određeni znak da treba da promenim svoj način života, tako je. Upao sam u neki začarani krug koji je bio od danas do sutra, pa počet ću da treniram, pa ovako, pa onako, ali ta opomena je stigla na vreme, nije bila tako gruba opomena, tako da mislim da mi je to bilo nešto što mi je svakako promenilo život na bolje, naročito zato što se sa ovom bolešću može normalno živeti ukoliko vodite računa i kada ona nije u progresiji. Ukoliko ste disciplinovani. Upravo tako. Trčanje disciplinuje. Trčanje razvija samo disciplinu. Ne čak nije disciplinu s polja, nego samo disciplinu. Pored samodiscipline, tu je samopoštovanje, tu je samopouzdanje. Znači, tu tako podižeš samopouzdanje, jer ti kada istrčiš polumaraton ili maraton, onda odeš na posao i odeš u svakodnevni život. Kaže, pa ja sve mogu. Dođeš da preduzeći, pa svi kažu bravo. Osjećaj ponosa, da. Tako. Dakle, onda samog sebe više vrednuješ i onda jednostavno ne dozvoljavaš sebi da se spuštaš na neki niži nivo i tvoji standardi su visoki. I onda počneš zaista da živiš jedan život sa visokim standardima. Znači, ko počne da trče kuđe u tu priču, to je zauvek, je li tako? Nije zauvek. Neki ljudi trče samo da bi došli do određenog cilja i prepustili, kao i sve druge stvari u životu. Znači, nije... to što je neko nekada trčao ne znači da će to da ostane. Da će da nastavi da trče. Uvijek mora da postoji, da se dodatno dozira. Motiviš. Tako je. I zato je, sad zato je jako dobro planirati tu, da nazovemo, trkačku karijeru. Jer ljudi zaista mogu da trče godinama. I to postoje... A kako se planira trkačka karijera? Po tim destinacijama Berlin, Barcelona, Ljubljana, da sad, to ili... Sad opet zavisi od čovjeka do čovjeka šta je to što ga vodi. Neko može zaista da bude taj cilj da proputuje sve velike gradove sveta i da trči tu. Neko je možda cilj da povećava svoju izdržljivost pa da trči maratone, ultramaratone. Neko je cilj može da proba triatlon. Znači, plivanje, vožnje bajsa, trčanje. Nekom je cilj da možda krene da trči po planinama. Znači, sad različite stvari postoje tu, tako da treba naći ono stvari. Znači, šta je ono što nas, da kažemo tim rečima, loži. Što nas loži. Baš to. Znači, nije, što imamo strast prema nečemu. Sad ću da pišem, Aljoš, jel ti planiraš ovu neku kombinaciju, ono, kao vožnja bicikla, plivanje, trčanje? Palo mi na pamet, da. Palo mi je na pamet, ali za početak planiram prvo da istrčim još nekoliko polumaratona i maratona da bi ovo što Ivan kaže, kada sam se prvi put video sa njim, on mi je rekao da sam možda malo požurio zato što sam istrčao samo jedan polumaraton pre ovog maratona sad, preko sutra. Tako da ne želim da trčim pred rudu, pošto sam dosta puta u životu to uradio i obilo mi se u glavu, tako da mislim da ću slušati savete svojih trenera i ići postepeno i polako. Još uvijek sam dovoljno mlad da možda nekad u životu uspijem i to da uradim, a osim toga moram da povedem računa i o svom zdravlju, tako da neću da kao što sam rekao, trčim pred rudo, nego ću to raditi postepeno. Sljedeći neki plan mi je da idem na polumaraton u Zagreb, pošto tamo imam dosta prijatelja, pa ću možda tamo juriti neko ovo vreme što smo malo prepominjali, ali vidjet ću. Jelena, ti? Moj sledeći cilj... Beogradski polumaraton, šta je sledeće? Sledeće Ljubljana, koju smo pominjali krajem jeseni. Tamo će biti cilj što bolje vreme, pa vidjet ćemo. Za sad polumaraton. Dobro, rekli smo svi mogu da trče, a pitanje koje se često postavlja vezano je za trčanje. U čemu trčati? Kako na najbolji način izabrati to u čemu trčite? Pretpostavljam da vam i to čuva noge i sve ostalo. Koliko je patika važna? Cela ta oprema jeste da su dobro važna. Gore oprema, mislim nekako da nije, sve je važno. Sve je u suštini važno. Ja kao laik mislim. Kao laik, za sve na početnike, znači mi savjetujemo ljudima koji dođu u školu trčanja, dođite u bilo čemu na početku. Ne, jer to ne treba da bude, mnogim ljudima je opravdanje, to ja nemam patike. Mislim, ljudi su milionima godina trčali bosi. Tako da to nije uopšte, to nije... Potrebno je naći adekvatne patike, potrebno je naći adekvatnu opremu. To se radi, naravno, u dogovoru sa trenerem. I onda na taj način sebi napravimo da nam bude jako udobno. Kad imamo, to je taj osjećaj sa opremom. Rađeno je neko istraživanje da dosta ljudi trče zbog opreme, zato što se mnogo dobro osjećaju. Pogotovo to je trkačka okrepenja koja je onako drečava, koja je vesela. Pa dobro izgleda, pa da. Jako dobro
ljudi izgledaju toj opremi. I kada trčite bilo gde da trčite, možda neka bude ulica koja je neugledna, koja nije tako, ali vi se osjećate kao da ste u najboljem fitness centru kada imate jednostavno dobru opremu na sebi. To može da bude jako dobra motivacija za trčanje. Sada neizbežno pitanje, pošto mnogi da odustaju, kažemo da ja da trčem nisam talentovan za to. Da li je za trčanje neophodan talent? Potpuno obrnuto. Za trčanje nije potreban talent, za trčanje je potrebna upornost. Oni talentovani za trčanje, to su Kenijci i Etiopljani. Oni, za te duge staze, oni su ti koji pobeđuju na olimpijskim igrama, na svetskim prvenstvima, velikim svetskim maratonima. A mi ostali... Nemamo te predispozicije genetske. Mi ostali treba da razvijemo tu radost prilikom trčanja. Aha. I to je onaj cilj kome težimo. Ako atletičari vrhunski teže ka tim rekordima, pobedama nad velikim takmičenjima, mi svi ostali treba da težimo ka tome da dok trčimo, da se osjećamo dobro, da se osjećamo ispunjeno. Postoji u psihologiji jedan naziv koji se zove flow. To je kada trčimo, i osjećamo se kao da nam je telo mnogo lako, kao da lebdimo iznad tela. I to je nešto što je jako lepo posle određenog vremena, posle određenog kilometraže, možda godina trčanja, ljudi zaista steknu tako neku rutinu i već posle par minuta trčanja uđu u taj flow i to je nešto jedno od najboljih osjećaja koje može čovjek da ima. I kad trener kaže onom ko vežba, trči, nije bitno što radi, slušajte svoje telo, šta to znači? To znači da šta treba da nas brine, šta znači... Tako je. Prva stvar, čovjek mora da kroz polako, kroz mala trčanja, kroz kraće trčanje, čovjek uspoznaje polako svoje telo. Ono što treba da nas brine, to jeste bol. Ako se javi neka bol koja je u zglobovima, koja je probadajuća, to znači da treba se stane. Dobro. Jer često se desi da mišić doživi spazam i... Ako zanemarimo to i trčimo dalje, onda taj mišić jednostavno povuče tetivu i dolazi do trenja sa kostima i onda se javlja upala. Znači, ideja jeste da se stane, da se istegne, da se odmori i onda da se dođe na sledeći trening. To je to slušanje svoga tela. Ako osjećamo da nam možda osjećamo neku vrtoglavicu, nije nam... jednostavno osjećamo se lošu mučninu, treba stati. A onda kada trčimo... Osjećamo da je sve u redu, ali nam u glavi nešto kaže, jao, stani, šta će ti ovo u životu? To je trenutak kada ne treba stani. To je trenutak, znači, postoje realni, objektivni, fizički faktori, a postoje psihološki koji mogu da se prevaziću. Rečenicom ili mantrom možeš ti to, je li tako? Otprilike. Ja samo moram da se ispravim. Izvinjam se što sad malo ulećem, ali zamerit će mi moj kum i moj dobar prijatelj trče polumaraton. Njih sam zaboravio da pomenem kad ste me pitali kako moje društvo reaguje. Moj drug Boriša trči treći polumaraton, iako je imao jako tešku povredu skočnog zgloba, i moj kum Marko Đorđević će prvi put trčati sad polumaraton, tako da, opet, ako pogledam, nije baš da nikom ovom društvu ne trči. Pohvale za sve, to je stvarno veliki izazov, u stvari pobediti samog sebe. Otprilike, da. A kad slušam vas, s kojim strašću pričate o tom trčanju, ja stvarno ne znam ko nije podlegao sa tom izazovu da kaže... Kad prođe ovaj Beogradski maraton, 30. jubilarni, idem da se okušam u trčanju. Tako je. Prvo dođite na Beogradski maraton. Sad ćemo dođemo da navijači. Da, kao navijači, a posle toga sledeći korak, ajde da ne budemo više pasivni posmatrači, nego da budemo zaista učesnici. Čovječe, kad kreneš da trči, ti postaješ heroj. Ti postaješ zvezda u svom društvu. Ja bih samo napomenuo jednu stvar koja je mogla da se vidi u Rotterdamu sad skoro. Poslednji maratonac koji je prolazio kroz cilj, ceo grad je navijao za njega. Doslovno ceo grad je navijao za njega kao da je bio prvi, znači doslovno kao da je oborio svetski rekord. U Beogradu je malo drugačija situacija i ja bih apelovao na naše sugrađane da... Evo prilike. Tako je, da sporije maratonce i polumaratonce, da ne žure taj dan na prevoz, zato što mislim da bi mogli da isplaniraju da odvoje taj jedan dan da nas podrže. Mogu i da propešače... Zdravlja radim. Ili da propešače ili da nas podrže, aplaudiraju, što kaže Jelena, neka nepoznata lica da nam... Podrška mnogo znači. Tako je, izuzetno mnogo znači i ja bih ih zamolio ovim putem da nas svakako sve podrže, jer mislim da će to biti jako bitno za sve nas. U koliko je sati u subotu start? 10. Ništa, navijamo za vas. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije Pravac, bili ste inspirativni za priču. Ja se nadam da smo mnoge motivisali da obuju patike i da počnu da trče. A mi se sa nekim novim pričama vidimo za nedelju dana. Prijetno.